Šta, idemo ona, najstrmije ovo, da vidiš kak ide. Da ja svoje pravo. Ha? Ajmo provati uz križ. Kalvariju, križ. Onda otiš na Šicanu pa se tam provati, spustiti jednom i gonom gore. Pa znaš, znam nam, ajde. Ha? Pa ovisi kak ga, tak i ovaj sad počinje mi. Ti imaš limit na 25 na to, jel? Da i ja upalim sebi. Pa ne znam, da duže ide. Sad da vidim šta ćeš reći kad se uzelo popnevo. Da znaš put do gore. Da znaš otprilike put do gore. Tu. Vidiš sad, druga, ti brže pedaliraš koga tvoje pomaže, a moj ne. Pokužiš šta govorim? Sad lijevo. Ovo ide bolje uzbrdo. Ovo ide bolje uzbrdo, ne mogu ići za to. Ovo sam na ovoj strmini, ovdje je normalno. E, sad ti je tu dosta strmo. Znaš što? A? A šta dobro, pitan je li znaš?
Ovo je preludo. Nemoj djela. Šta gaješ na to? Uje zatvoren uje. Da, ovaj se može bolje razvrti. Ovo je puno bolje odgovara. Sad zato što može, što razvrti se dobro. Što vide kad ga razvrtiš, jel? Ovo je ne vide. Kuviš, ja sam mogu pedalirat brzo, ovo pomaže. A taj ne. Razumiješ razliku? Idemo gore ili idemo ravno? Ajmo ravno, mrač. Što ovaj? Evo, ovaj sad ovako dobro ide. Kad ti sporo pedaliraš, jel? Pa da, trudim se kao malo brže, ali nema efekta, bolje je lagano. Pa da, ali nema fali to da brže vode. Na ovo mi to puno bolje odgovara. Sad gledaj, tu je li možeš pratiti? Gledaj sad, je li možeš ovdje pratiti? Gledaj sad, jel možeš ovdje pratit uzbrdo? Kužiš?
Sad je tu nizbrdo polak. Sad je tu nizbrdo polak. Sinoć sam tamo skoro otresao. Sinoć sam tamo na jednom dijelu ovak je palo da otresem. Pa je ovo je bolje. Lijevo.